Ma gde da budeš živeo, nemoj se nadati ni na koga smrtnog, ni na cara, ni na kneza, ni na patrijarha, ni na trgovca, niti bilo kog drugog čoveka. Jer od njih nema spasenja. Nemoj se nadati ni na bogatstvo, ni na slavu ovoga sveta, niti na bilo šta drugo. Bogatstvo je kao jutarnja rosa. Kao što isparava rosa, tako iščezne i bogatstvo. Svaka slava ljudska jeste kao cvet poljski. Uveče cveta, a ujutru je pokošena i vene. Slava ljudska je promenjiva. Danas te hvale, a sutra grde i psuju. Ti, ljubljeno moje čado, svu nadu položi na Gospoda Boga. Ti svoju veru i nadu treba da pokažeš na delu, a ne na rečima. Starac Jovan Svetogorac upokojio se 1843. godine Gospodnje.